Da generacije koje dolaze budu bolje od nas, to je imperativ. Gde je taj vaš novitet u pripovedanju? Bajke formiraju ličnost, baš tako pričao, može da se odrasta i bez bajki, ali nisam siguran da je to pravi način za odrastanje. Koliko nas to zbuni? Dolazi vreme kada ćemo morati da simuliramo neko razmišljanje. Uspevamo li da ih naučimo empatiji? Jedini pravi način da promeniš društvo je da promeniš decu. Koliko to utiče na dečje stvaralaštvo? Ja verujem da će deca spasti ovaj svet, jer mi kako smo krenuli, nisam siguran. Naš najčitaniji pisac, ali i svetska spisateljska zvezda. Međutim, kuriozitet ovdje ne prestaje, upravo zato što se on obraća najvažnijem delu našeg stanovništva, ako mi to smatramo, to su deca. Zato sa nama o pripovedanju deci, ali i njihovim roditeljima, Uroš Petrović. Uroše, hvala puno na vremenu koje ste izdvojili za nas. Hvala puno na ovakvoj, ne malo preteranoj najavi. Što mislite da je preterano? Pa dobro, izašlo mi knjige u nekoliko zemalja, ali daleko od toga da sam baš svetska zvezda. Nekoliko nagrada BBC-a. Pa dobro, raznih imamo raznih nagrada, ali okej, znači ja radim ono što volim i to mi je najveći uspeh. I ono što zaista smatram da je najvažnije zanimanje rad sa decom, i to uvek ponavljam, i sad bih iskoristio priliku kad imam reflektor na sebi da ponovim da su najvažniji ljudi u svakoj državi oni koji rade sa decom, i trebalo bi da vratimo ugled koji su imali učitelji, a da damo sve moguće podrške vaspitačima, nastavnicima i svima koji se bave budućnošću. To apsolutno odgovara onom što smo mi rekli u najavi, da je to bukvalno, po nama najvažniji deo društva. Ne samo najvažniji deo društva, nego ja gledam razne pokušaje na raznim stranama da se menja društvo, i to je naravno pohvalno, ali jedini pravi način da promeniš društvo je da promeniš decu. To je jedini način. Dakle, jer sad mi možemo neke zakone stroge, neka čuda, društvo može da se menja na različite načine, sve to ide dosta teško. Ali imate zemlje koje su to uradile, znači napravile su svojevrsne poduhvate u vrtićima, kao što na primjer u Istočnoj Aziji deca čiste svoj krug, tamo nemate zanimanje čistač ili čistačica u vrtićima ili u školi. To sve obavljaju đaci, kao posljedica toga to su jako čiste zemlje i taj problem je rešen. Mi ne možemo ni to da rešimo, mi imamo reke, predivne planinske reke, mene je sramota kad vozim pored njih. Mene je sramota zbog tih, recimo, kesa koje su bačene, ja ne znam ko to radi i zašto se to radi, ali verujem da ne može to drugačije da se reši nego preko dece. Deca su, kaže, tabula rasa. Imaju, ja verujem čak da imaju nešto oni u genima, da imaju nešto što je ostalo od predaka, ali da korenita, temeljna, prava promena dolazi isključivo preko dece. Sad, obraćanje deci, o tome smo spontano pričali. Vaš roman Deca bez tragije je sada, neko će reći davno, neko koliko juče, zavisi od uzrasta. Zavisi od uzrasta. 2013. godina, ali tako? Jeste, dakle. Dobio je nagradu Zmajevih dečjih igara. Jeste, i on je čak, recimo, u obaveznoj lektiri u Republici Srpskoj, na primjer, i snima se još uvek rock opera po toj knjizi. Deo te knjige je čak opisan u prvom i jedinom 3D filmu kod nas, Peti leptir, po mojoj knjizi, pa su ubačeni i delovi Dece bez tragije. Vezan sam za tu knjigu i ponosan sam na sve što je doživjela. Sad, ono što je meni bilo zanimljivo jeste da je u opisu nagrade, to jest obrazloženje zašto je ta nagrada dodijeljena baš tom romanu, apostrofirano da je to jedan nov način pripovedanja. Pa ja opet ne radim namerno, ja verujem, znači ja imam postoje dosta naučnih radova u mojim knjigama koji govore o inovativnosti i nečemu što se ranije nije dogodilo. I zaista imam te romane u zagonetkama koji nisu postojali, imam razne stvari koje, ali ne radim to promišljeno. Volao bih možda da sam neke stvari u životu radio promišljeno, možda bi bilo pametnije, ali ne radim. Ja samo radim ono što me zabavlja, tako da način pripovedanja u Deci bez tragije jeste drugačiji, jeste to neka vrsta pseudo istorije gde između redova odrasli ljudi pročitaju mnogo toga. Znači, i dete koje čita Decu bez tragije sa 12-14 godina i ako ga bude čitalo ponovo sa 24-25 ili 34-35, imaće mnogo toga
da pročita što nije uvidjelo ranije. To sad nije opet namerno urađeno, to je opet nešto što ja radim, a da me zabavlja. Ja vjerojatno ne bi ni radio to da me ne zabavlja. Tako da sam napisao ne samo novi način pripovedanja u toj knjizi, imao sam, kažem, te neke romane ispresecane zagonetkama, imao sam te neke grafičke novele koje koketiraju sa psihologijom, nešto što me vuklo da uradim. Ja i naši najmlađi smo sigurno zahvalni na vašoj zabavi, kako je vi opisujete, opet zadržat ćemo se da je to ipak vaša skromnost. Nije, dakle, to je činjenica, da kažemo to, ja gledam tako. Ima jako zanimljiva stvar mi se dogodila nedavno na sajmu igračaka. Prvo što ću ja na sajmu igračaka, to je posebno pitanje, ali volim. I tamo se pojavi čovek, zaustavi me koga ne poznajem, koji je ogroman, nabildovan, znači onako odaje utisak da baš i ne čita knjige, više vežba sa nekom vrećom i to nešto. I čovjek mi kaže, zahvaljuje mi se za knjigu Priča o Yangu, koja je knjiga o mom psu, grafička novela, i kaže mi da je nije ni jednom još uvek pročitao, a da nije se rasplakao, a pročitao je mnogo puta. Tako da, knjiga namenjena deci, jeste dobila nagradu na Međunarodnom festivalu humora, kao nešto možda i duhovito, ali evo, rasplakala je čoveka od 2 metra i 150 kila mišića. Šta kažu ti naučni radovi? Zadržat ćemo se još malo na Deci bez trage, jer je meni to interesantno. Šta kažu ti naučni radovi? Gde je taj vaš novitet u pripovedanju? Pa to moram, znači da se malo ogradim, postoje stvari koje ljudi koji se bave književnošću pronađu, a koje ni ja nisam namerno uradio, moram da priznam. Recimo, za prvi roman Aven dobijem da je jedan lik koji je praktično svetlost iz pećine koja je oživela, zbog nemogućnosti postojanja večitog mraka bilo gde. Jedan gospodin koji je pisao naučni rad rekao da je njegovo ime Sip očigledno skraćenica za svetlost iz pećine, što je logično. Na kraj pameti mi nije bilo. Tako da mnogo stvari koji su ljudi koji pišu o knjigama našli u knjizi Deca bez tragije, ja nisam prepoznao dok sam pisao. Možda se slučajno poklopilo, a možda ništa nije slučajno. Koja vam je onako stvar koji je naknadni život te knjige, koja kad je pustite u javnost živi neki svoj život, vi tu ne možete dalje uticati. Koje su stvari vam još bile zanimljive koje su možda... Bilo ih je mnogo. Evo reći ću jednu koja može da se proveri lako. Znači, internet je danas dao mogućnost da sa par klikova proveriš šta god čuješ. U knjizi Aven i Jazopas u zemlji Vaoka, mom prvom romanu, mojoj prvoj praktično knjizi, sam pisao o koprivnim kitovima koji žive u okeanu trave i koji su, znači, u savezu nekom bili sa ljudima i to sve. Koprivni kitovi naravno nisu postojali. Ispostavilo se da su postojali, ali tek 6 godina kasnije pronađeni su skeleti u Turskoj, bukvalno koprivnih kitova. Tako da se to dogodilo više puta. Sad, znači, ne bih sad pričao o svemu, neka čitaoci otkriju sami. Pa mislim da smo dali više nego dovoljnu, onako, sad je već intrigantno. Što je odlično zapravo, jer naravno svaki pisac je na neki način i ta neka provodna cev. Pa samo si provodnik, znači ko se uzdigne da misli da je nešto sad mnogo sam stvorio, to je uvek veliki problem. I veliki je problem to u današnje vreme, što roditelji prevelikom pažnjom mnogo i deci prenesu da su centar sveta, da su važni, da su centar gravitacije. Dakle, da on zaplače, sve će stati. I to, znači, bukvalno postalo je dete nekako centralna ličnost u porodici, što je lepo i ono zaslužuje svu pažnju, pričali smo o tome, ali ipak, znači, prava ljubav je ponekad reći ne, uzdržati se od pomoći detetu, prevelike, preterane, zato što je to jako osetljiv period života i sve što se tu dogodi može da se multiplikuje na različite načine. Takva su vremena da se uglavnom ostvari, znači, u nekom pravcu
u kojem nismo želeli da se ostvari. Tako da možemo pričati i o tome. Sigurno ju hoćemo, međutim kako reaguju ta deca koja su centar sveta, a svakako jesu centar sveta, to niko ne spori. Jesu, ali treba im to malo sakriti. Upravo to, razumeli smo se. Kako ti naši mali centri univerzuma reaguju kad ne znaju odgovor na vašu zagonetku? Pa ja sam srećom svaki dan maltene sa decom, znači preko 200 radionica godišnje. Upravo sam stigao sa akademije koju radim sa RŠM-om, našim velikanom, koji sad ima 87 godina. Postavio sam toj deci mnogo zagonetaka, zagonetnih pitanja, zagonetnih predmeta. Neka znaju, neka ne znaju. Dakle, ono što je zanimljivo, kada se reši zagonetka, avantura mozga se prekida. Aha, to je to, izluči se možda malo neka količina dopamina ili nečega, ali tu se avantura mozga završava. Uvek volim da im objasnim da sve što iole vredi zahteva neku vrstu napora. Sve je tako napravljeno. Sve što je lako, sve što je dostupno, nažalost ne vredi puno. Svet je tako napravljen. Tako da, mislim da u tom duhu, deca koja me razumeju, ako neku zagonetku teško reše, ili ako čak ne mogu da je reše, ima i takvih, više je cene i više u njoj uživaju. Nemogućnost da se nešto reši je totalno životna situacija, ništa strašno. Jeste, znači ostane neispričana priča. Ovo mozak ne voli kad se nešto ne završi, ali mu to ostane, znači kao nešto što je prisutno. Tako da postoji u mojim knjigama, u tim romanima sa zagonetkama, postoji uvek jedna zagonetka koja nema rešenje. Poneke zagonetke je rešilo samo 20 ljudi, a recimo tiraž knjige je već 20-30 hiljada. A da ne pričamo o pregodima društvenim mrežama, koliko ljudi... Jeste, evo zagonetka koju sam postavio na svom profilu na Instagramu, na kom inače profil je Uroš Petrović Official, to Official sam stavio malo neskromno, ali svejedno. Dakle, tu vežbam mozgove. To je teretana za mozak, taj profil, i preko 80.000 ljudi vežba svoj mozak sa mojim tim zagonetkama. I onda sam postavio jednu tešku zagonetku, koja ima već preko 1 milion pregleda, možda 30 uspešnih rešenja, ali eto, baš zato što je teška ima 1 milion pregleda. Postoje moje objave sa lakšim zagonetkama, a imaju jedva 30.000 pregleda zato što su brzo rešive. Kako zvuči ta teška za naše gledaoce? Pa evo, mogu i da vide na profilu, a mogu i da je ponovim, bilo da je stara, nova ili mala, ova bi nam biljka zanimanje dala. Dakle, to je zagonetka koju kad rešiš, ne moraš ni da pitaš da li je to rešenje, jer sve se uklopi. U sva 3 slučaja se uklopi. Ponekad ljudi pitaju veštačku inteligenciju, ukucaju tu moju zagonetku i naravno dobiju odgovor loza ili trava, što nisu tačni odgovori. Kao naši gledaoci, dali ste im savjet da ne pitaju veštačku inteligenciju, pa mogu da pitaju, naš ali profil uzalud. Da ukucaju odgovor. Ali uzalud. Pošto su naši gledaoci, ja verujem, jako mudri ljudi, da će biti još bar 30 odgovora. Ja se nadam, eto. Znači, se radujem kad neko reši. Vi ste, između ostalog, među i roditeljima, siguran sam da i oni bace oko na vaše zagonetke. I roditelji, i deca, i imam puno pratilaca među ljudima iz zlatnog doba i ja uvek govorim, i to je istina i to je dokazano, doktori kažu, da je jednako važno vežbati mozak u svim uzrastima. Jer mozak troši 20 do 25% energije. Znači, on mora da štedi. Sve što ne radiš, ne vežbaš, malo ga opustiš, telo će da prihvati to kao blagodet. Super, ne treba mu da razmišlja, ne treba mu da povezuje, ne treba mu da crta, ne treba mu da... I mozak te delove gasi. A ne smeš da ih gasiš. Ako želiš funkcionalan mozak, ti moraš da ga vežbaš. Dobro je vežbati na različite načine, dobre su zagonetke, možda to je najjača teretana za mozak, su zagonetke, ali takođe su dobre i šah, sudoku, ili naravno kvizovi na televiziji. Bajke? Bajke su najvažnije u nekom najranijem periodu, zato što bajke formiraju ličnost. Maš tako pričao, može da se odrasta i bez bajki, ali
nisam siguran da je to pravi način za odrastanje. Ja sam ih pisao spletom okolnosti, poslednjih nekoliko knjiga su mi baš zbirke bajki, izađe odmah u nekako 3 izdanja na latinici, ćirilici, na engleskom i evo recimo taj prvi nastavak već ima ponovljene izdanja u sve 3 verzije. Smatram da je ritual kada se detetu čita bajka pred spavanje nešto neprocenjivo. Toliko dragoceno da ne sme da se propusti. Ma koliko nekome bio brz i intenzivan život. Posao, bilo šta. Znači, razumljivo je. I ja uvek razumem. Nisam uopšte spreman da osuđujem. Dođeš kući jako umoran sa posla, verovatno nekog zahtevnog. Lakše ti je da daš detetu tablet, da mu pustiš crtani film, nego da mu čitaš bajku. Ali ako postoji 30 koristi opisanih od čitanja samo, od čitanja bajki sigurno je to puta 3, sigurno preko 90 koristi. Da ne govorim sad o učenju šta je dobro, šta je zlo, da je zlo tu prisutno, ali da nije nepobedivo, da se suočiš sa strahovima u bezbednom okruženju, da učiš svoj jezik, da učiš o različitim predelima, tipovima ljudi. Dakle, bajke su neprocenjive. Pitaju me ljudi kada bi trebalo da se počne sa čitanjem bajki. I onda ja uvek kažem ono što zaista mislim. Mislim da bajke bi trebalo da čita mama dok je još u drugom stanju. A kamoli kada se dete rodi i nije bitno zato što beba neće razumeti reči, bar u početku, i o čemu je zapravo priča, ali razumeće sve ostalo. Bajke su bio neki stari žanr i sad naravno s pojavom crtanih filmova još 50. 60. godina prošlog veka, kasnije je to krajem 20. veka ušli u neke animirane filmove, danas je to dostiglo neki, čini nam se, vrhunac. Da bukvalno vi možete sve one likove iz bajki da vidite, međutim bajke su dalje preživele. Jesu preživele i knjiga je, bajka u knjizi je mnogo bolja nego bajka kao film. Zašto? Pa evo, to je jedan od klasičnih primjera da tamo gde je manje, to je više. Manje je dato. Ti samo slušaš bajku. I šta onda tvoj mozak mora da radi? Tvoj mozak mora da bude i scenograf, da ti zamišljaš gde se to odvija kad slušaš bajku. Mora da bude kostimograf. Šta nosi glavni junak? Moraš da budeš, ne znam, kriptozoolog. Kako zmaj izgleda, kako mu je krljušt. Ti sve moraš da zamišljaš. Znači, ako ti je dato manje, slušaš samo reči, neka to bude i u mraku, sve moraš da zamišljaš. Već film, i ako ima divnih filmova, ti da mnogo više. I ti kad onda dobiješ i kako izgleda zmaj i kako izgleda glavni glumac, tvoj mozak više ne mora da zamišlja kostime, ne mora da zamišlja predele, a to je mnogo siromašnija aktivnost. Jedna od jako važnih uloga bajki jeste upravo prenošenje tih moralnih, etičkih i donekli estetičkih crta. Jeste, znači evo dolazi vreme, i to su već ljudi svesni, dolazi vreme kada će veštačka inteligencija preuzeti mnogo toga, a i do sad su ljudi imali mnogo problema jer tragaju za smislom pa ne mogu baš da ga vide. Kod vrednosti ćemo se samo zadržati, vraćamo se na veštačku. Vaša kristalna bajka, to je jako zanimljivo jer ste se bavili konceptom razmaženosti. Da, kristalna bajka izašla čak posle, znači to je najnovija knjiga. Dakle, nju ilustrovala Ana Grigorjev, inače dobila je nagradu baš za ilustracije iz mojih knjiga, Međunarodno zlato pero. Ja joj pošaljem priču i onda uopšte ne učestvujem u nekom procesu ilustrovanja, to ona sama uradi i jedva čekam da vidim rezultat. Kristalna bajka je najnovija naša bajka iz serijala Tajnovite bajke. I tu govori o jednoj devojčici koja ima sve, koja je onako i lepa i princeza je i svi se oko nje i ona ima jednu strast, ona skuplja kristalne figurice i naravno sad lako iskupi sve i to, ali njoj je jednostavno sve dato. Sve joj je dozvoljeno, ona nije čula nikada ne i sa njom se događa nešto što je jasna poruka za roditelje.
sad da ne otkrivam sve. Ne, jasno, nije važan sama dramaturgija bajke, jeste važno, naravno, uzmite knjigu, pročitajte, nego poruka, tema razmaženosti. Najgore što možeš da uradiš detetu, to je jedna od najgorih stvari jeste da mu ispuniš sve želje. Roditelji se... Jer opet ćemo doći do onoga tamo gde je sve, tamo je ništa. Meni je fascinantno, evo recimo samo da razmislimo zajedno svi o svetu danas. Evo, recimo, o tome sam često razmišljao. Znači, sve čemu smo se polomili da pomognemo, a to su, ne znam, evo životinje sad, na primjer, evo u Srbiji, srne, jeleni, oni ne bi preživjeli da nije naše pomoći. Da im ne ostavljamo hranu. Tako, navikli su onda, znači zima dođe, ostaviš im žito, ostaviš im... Da li si ih učinio jačim? Nisi. A protiv kojih životinja se, recimo, borimo, čovečanstvo, ne znam, kroz čitavu istoriju, na primjer protiv pacova, nikad nisu jači bili. Kada oni prepoznaju kao otrov brzo i takve stvari. Očigledno je da je svet ustrojen tako da ako neko ima zahtevan život, ako ima mnogo izazova, da postaje jači i obratno. Sad opet naći pravu meru. Opet sad ja to prebacujem na ono što me najviše zanima, a to je rad sa decom. Naći pravu meru kod deteta. Ne napraviti mu medveđu uslugu tako što ćeš da mu sve omogućiš, sve pomogneš, sve uradiš umjesto njega, a opet naravno nećemo sad da mu pravimo... Već pravimo socijalpata. Eksperiment preživljavanja i nešto slično. Dakle, to pronalaženje prave mere smatram najvažnijim poslom svakoga ko se bavi decom. Taj, znači, fini nalaz gde je ta ravnoteža koja daje najbolje rezultate za dobrobit dece. To je najvažnije pitanje. A ravnoteža, ona drži svemir na okupu. Koliko uspevamo da naše najmlađe, već prve generacije koje su rođene nakon 2000 dolaze u svet sve odraslijih, uspevamo li da ih naučimo empatiji? Sad opet ja mogu da pričam šta sam čitao, šta ja vidim, da li sam ja dovoljno stručan. Ja recimo vidim u radovima njihovim, pošto sam često u žiriju za dečje radove, prozu, poeziju, njihove pesme i priče. Ono prvo što se vidi sad je da je puno toga uradila veštačka inteligencija već. Ranije smo prepoznavali uz napor kome je pomogao roditelj ili učitelj. Sad opet imamo još teži zadatak, ali uglavnom vidi se manje emocija u tim pesmama i u tim pričama. Vidi se da ih je manje. Normalno je da dolazi do manjka empatije kada si ti zaljubljen u crno ogledalo. Ranije su deca postavljala 430 i nešto pitanja dnevno. Ja sam to pročitao kao neki podatak za kviz pitanje ili nešto, a danas je to mnogo manje. Danas deca već mogu da pitaju, tako, i ove naše sprave i da dobiju odgovor, verovatno, dosta kompleksan. Da li prepoznaju emocije kod drugih? Mislim da manje. Nije bez razloga ni danas trend da se prave igračke koje će razvijati to pokazivanje emocija. One se prave kada se prepozna manjak u životu. Šta nas čeka? To je sad teško pitanje. U svakom slučaju, evo sad, na primjer, pročitao sam da Šveđani posle 20 godina vraćaju ponovo pisanje rukom, ponovo vraćaju papir u škole i sve. Da su slušali ono što smo doktor Rajović i ja pričali pre 20 godina, mogli bi da uštede sve te generacije, a i mi nismo to pričali, smo nešto mnogo pametni, nego po nekoj logici koja se nameće kada se malo uneseš u problem. Sad, opet, možda se pojave zanimanja za koja je veoma važno da se ti rano upoznaš sa ekranom, a mi smo nekog sprečavali. Tako da, ono što je najvažnije što roditelji treba da znaju, da oni
taj prvi uslov za uspešno roditeljstvo već imaju, a to je ta ljubav i da želiš najbolje. Sad ako se negde pomalo i pređeš, gledaš da to bude što manja greška, svejedno ćeš imati nesavršenu decu, svejedno ćeš biti nesavršeni roditelj i jesi, ali eto, znači da u toj nekoj borbi koja se zove život i roditeljstvo i odrastanje, da tu nekako pronađeš najbolju kombinaciju. Pomenuli ste ekrane i decu. To je tema koja zadnjih 10 godina ozbiljno animira roditelje, jer deca znaju pred ekranom da prevedu ozbiljnu količinu vremena. Kako to utiče na njihovu maštu? Pa, znači, ne utiče dobro. Ono što sam rekao i ko je pažljivo slušao od naših gledalaca, može da poveže. Znači, kad dobiješ manje, dobio si više. Znači, dete koje sluša priču mora sve da zamišlja. Dete koje igra, recimo, World of Warcraft ili to je zaista kao da si ti u bajci, kao da si junak u bajci, ali sve si dobio. Sve si dobio. I plus što si dobio veoma jaku stimulaciju. Porasto ti je prag šta moraš da dobiješ da bi ti bilo zanimljivo. I onda iz jednog takvog okruženja, iz te igrice, treba da se vratiš u ovaj život, da trebaš da se družiš sa bratom od strica ili da slušaš kad ti mama priča o Crvenkapi. Dakle, nije to baš uporedivo. Zato je potrebno da budemo pažljivi. Sigurno da današnji svet će uraditi, znači takav je da jednostavno neće se drugi brinuti o tome kako će ti dete odrasti ako se ti ne brineš. Znači, moraš sam da se malo upoznaš. Bogu hvala, nikad nije bilo lakše doći do informacija sa nekoliko klikova. Ja inače nisam spreman da osuđujem tehnologiju. Tehnologiju mislim, ona će se razvijati sve više i bit će tu i neće nestati, nego hajde da koristimo na pametan način. Ako možemo, koliko možemo. Znači, pa ja upadnem u zamku nekad, pa uhvatim sebe kako gledam neke zabavne klipove. Dugo vremena. Zabavni su, brzi su. Prepoznaje algoritam šta mi prija, gde se duže zadržim. To je moćno oružje i to sve. Ali se dobro trudim da iskoristim za ono čime se bavim. Pa ako vidim neki zanimljiv klip koji mi je onako zabavan, verovatno to izroni kad pišem neku priču, verovatno to izroni ta vrsta pošalice, recimo, koja je mene zabavila ili nešto. Nedavno sam napisao bajku koja je direktna posledica onoga što sam video na tim klipovima. Direktna posledica kao neka vrsta nadaknuća. Naravno, nisam pravio plagijat neki, nego je to bio okidač. Ponekad najbolji okidači su ono što doživiš. Napisao sam bajku Čudesno jezero, koja je prethodila bajci, Kristalnoj bajci, direktna posledica toga što sam video na jednom tropskom ostrvu, doživeo atmosferu, osetio mirise, ukuse i sve to. Znači, doživeo, pa to izašlo kao bajka, ali evo i ono što možeš da vidiš na tom ekranu može da te inspiriše. Samo je problem ako te zarobi. Ako te zarobi i postaneš puki konzument tuđe kreativnosti, onda si u problemu. Eto, nekoliko puta ste rekli, inače to važi kroz ljudsku istoriju, da se mozak, odnosno duh, budi kad se susrete s nečim neuobičajenim. Tako smo napravljeni, to nas spašava i to je i logično. Znači, to često govorim kao primjer. Evo, recimo, bio sam danas, znači, u saobraćaju i ne bi mogao da se setim nijednog automobila. Ni juče, ni prekjuče, ni 12. avgusta, ni 8. aprila prošle godine. Ali da se pojavio bilo kog od tih dana, da se pojavio, recimo, mali narandžasti automobil, na čijem krovu balerina izvodi piruetu, a ovaj, ne znam, skreće u krivinu, gde sam ja onda
prvo začuđen šta vidim, drugo zabrinut za devojku koja se okreće, da li će da padne u krivini, kako ona to izvodi, zašto se to događa, otkud na krovu. Taj automobil je probudio moj mozak. Njega ću da upamtim do kraja života. O njemu ću da razmišljam, njega ću da ispratim. Znači, 100 automobila će prolaziti pored, ja ću njega da pratim, da vidim zašto se pojavio. To važi za sve. To recimo često kad radim sa decom, koristim tu osobinu mozga, a i njih učim. Imaš sastav u školi, jesen u mome gradu, mislim da ga ima svaka generacija. I šta pišete? Pa oni mi kažu, pišemo kako pada lišće, meni menja boju, polazi se u školu i to. I rekao, super, i kako vam to zvuči, pa to je dosadno, pa to svi pišu. Pa učiteljica kad vidi takav sastav, pa njoj nije dobro. Ona to, dobro, ajde, znači ono stavi. Kako možeš da napraviš, a da bude drugačije? Kako možeš da probudiš ti nečiju pažnju, nečiji mozak? Pa, na primjer, pišeš iz ugla jednog skakavca ili, ne znam, pišeš o jeseni u tvome gradu, ali tvoj grad je na, ne znam, dalekom severu. Dakle, nešto izmeni, izađi iz uobičajenog ako hoćeš da probudiš mozak. I svoj, i tuđe. I gdje se dečiji mozak najviše probudi? Dečiji mozak se budi kad su dosta mala na bilo šta. Dakle, deca sa 4-5 godina bez problema, genijalne ideje, scene, zamisli, čuda živa. Svako dete. Malo te ne svako. Ajde, neko ko je stiljivo, možda i ono može to da uradi, ali ne sme da iskaže. Ali ono što je tragično, odrastanjem se to gubi. I ja to tačno mogu da pratim, pošto radim sa svim uzrastima, radim sa preškolcima, radim sa osnovcima, radim sa srednjoškolcima, radim sa odraslim ljudima. Ja tačno vidim kako broj ideja, to je spremnost da se one iznesu, i to hrabre, drugačije, izokrenute, van nekih uobičajenih tokova, one se osipaju sa odrastanjem. Pa deca, ako je kod mališana od 4 ili 5 godina to zastupljeno u procentu od preko 90, to negde padne na možda 2% kod odraslih. I jedna priča o deci je svakako vaš roman Beogradska manga. Vi tu potencirate često i to je meni jako zanimljivo da ako želite da upoznate neki grad, upoznajte njegovu decu. Zašto? Pa zato što, evo da razmislimo zajedno, na primjer da razmislimo o ulici u kojoj smo sad ili o bilo kojoj drugoj ulici u jednom gradu, ona je za dete puna čuda. Znači i neka komšijska ograda, i neki pas koji se tu mota, i neki čudni komšiluk, i neko drvo koje liči, ne znam, na kandže noću. Dakle, puna je čuda, ali samo ako si dete. A ako si odrastao, znači ti sad žuriš tu sa posao, to drvo ti samo smeta da se parkiraš i ovaj pas koji možda laje, razmišljaš da ćeš moći da zaspiš na vreme ili nećeš, znači ako on bude lajao na nešto. Dakle, svet gubi boju kad porasteš, svet gubi tu čaroliju. Zato sam napisao i kada pričamo o knjizi Beogradska manga, i ako hoćeš da upoznaš jedan grad, upoznaj njegovu decu i način na koji ga ona gledaju. Beograd je u ovoj knjizi jedan od glavnih junaka. Gotovo kao junak za sebe. Naravno, znači, deca Beograda su glavni junaci, ali i grad ima svoju ulogu koja se ovde, čini mi se, jasno vidi. Opet sam se poigrao malo sa žanrom. Dakle, ovo zove se Beogradska manga, ali nije to prava manga, to je Beogradska manga, roman se preliva u strip na nekoliko mesta, na 20 i nešto mesta. Ilustracije je radio Vukašin Gajić. Mislim da je knjiga drugačija, ali opet nije namerno sad to. Nisam vam namerno, sad ću ja napisati drugačiju knjigu koja će bude roman, koja će da ima i zagonete predmete i zagonetke, ima da se preliva u strip, da se vraća u roman i tako nekoliko puta i to će da bude inovativno i o tome će da se napiše nešto. Dakle, ne, ja sam pisao onako kako me zabavlja i evo, opet sam imao sreće ili se nešto tu poklopilo i knjiga je već mesec dana najčitanije delo za decu kod nas. Manga je na japanskom strip, tako nešto? Pa tako nešto. Dakle, ja baš nisam namerno hteo, zato sam i stavio pridev odmah Beogradska uz ovo, jer to nije prava japanska manga koja se čita od pozadi i to. Ali možda, eto, taj naslov
posluži da deca koja čitaju samo mange možda pročitaju i neki roman, a ova deca koja čitaju roman možda se malo zaljube i u mange. Inače, bilo je zanimljivo, rekao mi jedan mališa, kaže, pa dobro, kao lepa mu je knjiga i zanimljiva sve, ali to nije manga, kao zašto se zove Beogradska manga. Pa rekao, pa znaš šta, možeš ti da probaš da pređeš reku preko romana na Drini Ćuprije, ali nećeš uspeti, to je knjiga, nije Ćuprije, ako piše da je to. Dakle, ima tu dosta tajni u knjizi koje sam opet nenamerno tu posakrivo na različite načine. Ima dosta toga između redova i mislim da će odrasli se prepoznati u generaciji koja bdi nad ovom decom na različite načine. Neko sa manje, neko sa više uspeha. Tako da nisam nikad imao knjigu sa toliko različitih generacija glavnih likova. Upravo to jeste zanimljivo jer se u ovoj našoj beogradskoj mangi roditelji i deca koji su u principu kroz čitavu jednu isteriju književnosti predstavljaju kao dve suprotstavljene generacije, ovde sinergično pojavljuju. Pa pojavljuju se iako se ne krije da je ogroman jaz. I jaz danas nam se čini da je najveći među generacijama nego što je ikad bio, što se tiče i jezika, i razumevanja, i pogleda na svet i to. Ali ne brinite, bit će još veći za koju godinu, tako da ovo će biti dobra stara vremena, vrlo brzo. Dakle, ovo će biti, tako da sam ja hteo da osvetlim tu saradnju i sinergiju između generacija koja postoji, koja je tu i koja je evidentna, mnogo pre nego da lamentiram nad nerazumevanjem, koje je takođe tu i koje može da se prepozna, ali neće se skloniti, neće izostati i bit će možda, kažem, i sve veće u budućnosti. Što opet nije ništa neobično. Znači, generacije bi trebalo da budu različite, generacije bi trebalo samo da na drugačiji način pristupe jedna drugoj i da traže te zajedničke tačke, a ne da se fokusiraju na razlike. A gde je sinergija današnjih roditelja i današnje dece? Pa ima je, dakle nije to, znači postoje mnogi roditelji koji zaista prave od svoje dece, mislim prave okruženje svojoj deci koje je zaista stimulativno i ja verujem da će deca spasti ovaj svet. Jer mi kako smo krenuli, nisam siguran. Očigledno ne znam. Nisam siguran da je do nas. Nisam siguran da bi se ovo dobro završilo. Pa čekam da porastu nove generacije, i da kažu, da se smeju ovim našim postupcima. Ja se iskreno se nadam da će se smejati. Još jedna enigma jeste kako strip uspeva da preživi, dosta je aktivno i dosta je prisutan kod... Ali ja sam veliki pobornik stripa i kad sam bio dete, ja sam danas pisac sa 30 knjiga, sa knjigama u lektiri, u čitanci i to sve. Ali se ne stidim da kažem da sam ja u početku čitao samo stripove. Tad je to bilo čak i sramota, morao sam da ih krijem. Znači, morao sam da krijem stripove, se to smatralo kao neka niža vrsta literature. Bilo je čak, neki su bili proglašeni i za šun neki, znači to je bilo, kriješ ga bukvalno u svesci nekoj. Dakle, čitaš strip i to sve. To je bilo kao nešto, kao vidi ga čita stripove. Kakav bre Zagor, bre Asterix i to sve. Danas je došlo to malo na svoje mesto. Baveći se ovim čime se bavim, shvatio sam, pa strip je slika sa rečima, sa pričom, znači ti ono što vidiš povezuješ sa onim što čitaš, jako korisno, jako lepo. Nisam siguran da bih bio i olevešt pisac da nisam čitao stripove. Pa i pisao sam ih čak, posle sam i pravio neke stripove za drugare iz škole i onda sam nekako prirodno sa stripova prešao i na knjige. Nije smetalo, čak mislim da je pomoglo. Tako da danas čitam sa jednakim zadovoljstvom i knjige i stripove. I danas su stripovi dobili gotovo sasvim zasluženu pažnju i priznati su kao umetnost. Jako zanimljiv put za stripove. Jako zanimljiv put, da. Jeste oni malo više daju, ti kad, ne znam, čitaš nešto u stripu, malo ti ga je
predstavio kako izgleda, pa ti onda zamišljaš tog junaka tako kako ti je predstavljen. Ali u svakom slučaju, dakle, kao nešto što ćete uvesti u knjige, dakle, neko olakšanje. Nije danas lako da odgajiš dete koje čita. A jako je važno. Dete koje čita je mnogo uspešnije od dece koje ne čitaju. Znači, to se danas zna. Pravljeno je to istraživanje. Ali nije lako da u ovom svetu punom distrakcija zagleda se u beli papir sa simbolima, sa slovima i da mu budu dovoljne. Strip može budete neko prelazno rešenje. Odlično prelazno rešenje. Kod mene je uspelo. Eto, dali ste jedan dobar savjet za sve roditelje koji se bave tom problematikom, a dosta ih je. Mi ćemo ovdje preći na rubriku Teška pitanja. Kao što ste rekli, sve što ili vredi nije lako. Međutim, šta je sa uspehom? Šta je danas uspeh? To je sad veliko pitanje, znači to nije isto čak ni u različitim kulturama, ali nije sigurno uspeh ono što nam servira Instagram, iako nemam ništa protiv Instagrama, kažem imam profil na koji sam jako ponosan i koji služi ljudima da, ne znam, vežba mozak, kao nešto plemenito i to. Dobio sam i divna pisma preko Instagrama, ali ono što Instagram servira kao uspeh sigurno nije uspeh. Zavisi sad, znači ja verujem da uspeh zavisi od toga koliko si srećan, ispunjen, koliko si život uspeo da ispuniš sadržajem koji ti smatraš vrednim življenja. To je sad definicija koja će preporučiti nekog šumara da je uspešniji nego neki, ne znam, direktor velike kompanije. Kod nekog drugog je obratno, naravno. Znači, to jeste individualna stvar. Uspeh i opšte smisao života, mislim da je to dosta povezano, jer kad čovjek razmišlja šta je smisao mog života, onda, ne znam, traga u stvari za pitanjem šta je zapravo uspeh, gde se dobija utakmica, ako se život posmatra kao utakmica, najčešće sa samim sobom. Mislim da to svako treba individualno da pronađe, da prepozna i da traga. Ne mora čak ni da dođe do konačnog odgovora, samo je bitno da što pre shvati da je u tom traganju nekako smisao. Da, znači, ne možeš ti da juriš za uspehom tako što ćeš znati šta je, pa sad gledaš da ga dostigneš, nego tu malo tragaš, uradiš najbolje što možeš, ne odustaješ uz veliki broj pokušaja i onda se osvrneš i shvatiš da je ta u stvari potraga nekako možda baš uspeh. Možda je najveći uspeh prepoznati šta je. Zašto sam vas ovo pitao? Vrlo zanimljivo, na primjer, čitava ta priča oko Mense sa vama, to je bilo... Jeste to bilo. Ali su mi zanimljivi uvek bili vaši odgovori kada sam se spremao, jer to numeričko predstavljanje uspeha, 27. 1. 22. bolji od ovoga, od onoga, koliko nas to zbuni? Pa dobro zbunjuje, znači to sad, kaže, evo sad imamo najnoviju situaciju koju prati pola Srbije koja voli sport, gde je, ne znam, Nikola Jokić sad izgubio MVP titulu koju svi mislimo da zaslužuje kad bi je merio brojevima, ali pošto se ne meri brojevima nego tamo neko glasa, znači sad on, ne znam, nije dobio nego ovaj drugi neki košarkaš, nije ni bitno. Dakle, sad kad bismo pitali njega, znači da li je taj uspeh zaslužen tog njegovog suparnika, pošto nije potkrepljen brojevima, pitanje je šta bi nam rekao, ovaj drugi. Ono što bi trebalo svaki čovjek da nekako prepozna kod sebe jeste da je sreća nešto što može samo u sebi da, i uspeh i to samo u sebi da napravi. Sve ostalo ovo s polja, čini mi se da je reč o potrazi koja se nikad neće završiti i nikad neće se okončati na način na koji želiš ili očekuješ. Znači da bi ljubi trebalo i uspeh i sreću i sve ostalo da traže u sebi, jer je nekako tu. To sad malo zvuči ovako kao i meni pomalo nejasno, ali ako budem ponovio dovoljno puta, možda prihvatim. Mnoge stvari sam tako naučio ponavljajući puno puta. Moć reči je ogromna, to učim decu uvek kad radim.
nemojte se nemarno odnositi prema rečima koje izgovarate, jer je njihova moć velika. Reči su praktično misli na steroidima i uvek ih učim da govore lepe reči, da se bodre, da i nešto što se dogodi, a što nije baš povoljno po njih u tom trenutku, pokušaju da preokrenu. Tako da, eto. A koliko mi kao društvo najmlađe naše deco, imate radionici, imate jako blizak odnos tokom tog rada sa decom, koliko mi njih, mi stariji pre svega, ukalupljujemo kroz neke sportske idole kojima stvarno skidam kapu. Međutim, previše rano ulaze u ta neka numerička merenja uspeha. Pa jeste, i to bi trebalo isto reći naglas. Dakle, naravno, mi svi volimo, na primjer, Novaka Đokovića, koji je znači više, čini mi se, uradio za ugled zemlje i za nego svi ostali zajedno, ali opet trebalo bi reći da to jeste neka vrsta malo i iluzije. Treba naglasiti da je reč o statistici koja je jedan od, ne znam, nekoliko hiljada, verovatno, tako, da. Nekoliko hiljada dece sigurno trenira tenis, ali jedan će postati nole, ili ne znam. Boj bi su cifre mnogo veće. Dobro, sad ja govorim da ne mora sad, znači... To je baš retkost. Pa ne mora, to je jednom u 100 godina, znači, kada je reč o takvom sportisti, ali recimo neki sportista koji je uspešan, tipa, ne znam, centar for Manchester Uniteda ili prvak u kajaku, to je, kaže, tu na hiljade negde. Ali roditelji su znači, roditelji imaju pred sobom zaista najlepšu i najzahtevniju misiju. I to bi trebalo tako i posmatrati. Znači, naravno, bez velikog opterećivanja. Dakle, divan je sport. Ja sam uvek za sport, za vežbanje tela. Sad, koliko je te sport otišao i koliko je to dobro ugledati se na jednog u milion i posvetiti život tome, aktivnosti čitave, porodične, nisam siguran koliko je. Pa ja mislim da svi mi možemo biti uspešni u komšiluku i u svojoj porodici. Ali opet je potrebno da to shvatiš u sebi. To ne vredi da ti neko kaže. A to da shvatiš u sebi uopšte nije lako. A možemo li mi da napravimo makar društveni ambijent, da naši budući... Pa mi se trudimo, dakle ima to, ali na kraju, znači nije, možda napraviš ti ambijent kakav god hoćeš, ali svet je postao globalno selo, da ti na jedan klik odeš u Australiju ili Kanadu ili gde god. Dakle, neće to nestati. Znači, svet će biti sve povezaniji. Nećeš moći ti baš da napraviš stakleno zvono za bilo šta. Mislim da mi kao čovečanstvo moramo da... Ja se zato uzdam u decu, u nove generacije, dakle da, eto, malo se smeju nama šta smo radili i šta smo rizikovali. Kao što se mi smejemo sad na kraju nekim fotografijama od pred 100 godina samo. Šta je bilo dozvoljeno, šta je moglo, šta je, pa nam nešto bude i smešno. Biće tako i sa sledećim generacijama. Samo da bude dovoljno pameti da dočekamo te generacije. Mnogi ljudi koji se bave prosvetom baš su onako, blago rečeno, zabrinuti zbog pojave veštačke inteligencije. Koliko to utiče na dečje stvaralaštvo? Jer oni vrlo lako se odluče da pitaju. Ne znamo, dakle, da bi bio mnogo neskroman kada bih pričao šta će se dogoditi. Dakle, to je toliko nepredvidivo, ali je strašno velika promena. Nisam siguran, dakle, ono što mi pada na pamet da sad, evo, ljudi idu u teretane i to je nikad popularnije nego sad, smatra se vrstom pristojnosti da ideš da vežbaš nešto. Tako? Malte ne već. Zato što telo da bi ostalo u nekoj formi, ti ranije nisi morao da imaš teretanu kad si živeo, kažem, nešto na selu, tamo guraš ralo po suvoj zemlji. Imao si fizičkog napora koliko god hoćeš. Jedan prosječan seljak od pre 100 godina ti stisne ruku, može kosti ti polomi.
Pa sad nema toga, jel tako, dosta je udobno, pa onda idemo u teretane i simuliramo težak život na zemlji. Ali bojim se da dolazi vreme kada ćemo morati da simuliramo neko razmišljanje. Zato mislim da ovo čime se ja bavim, jer sve zagonetke, svaka zagonetka je mala sprava za vežbanje mozga. Svaka od knjiga koje sam napisao sa zagonetkama je teretana za vežbanje mozga. Sva ta zagonetna pitanja, sve čime se bavim su nekako, čini mi se, dobre stvari za trening mozga, tako da će nam to biti potrebno u budućnosti. Jer ono što preuzme mašina, program, to po prirodi stvari kod nas se uspava, ugasi na kraju. Poznati su primjeri koliko smo brojeva znali na pamet telefona, koliko smo znali da se orijentišemo, kreneš na more, otac sa mapom, to je nekom gledamo gde će levo, loši putevi, čuda, ali opet stigneš, jel tako, danas taj deo za orijentaciju, to je malte ne ugašen, jel ti GPS govori gde da skreneš levo, desno. Šta će biti kad veštačka inteligencija bude preuzela ta povezivanja, razmišljanja, pripreme za govor i sve ostalo. Nešto će se ugasiti. Kada se to sve malo ugasi i kada to preuzme mašina ili program, bit će teretane za mozak popularne, makar koliko i teretane za telo danas. Znači možemo da očekujemo ekspanziju šaha i zagonetki. Da, i sudokua, i kvizova, i ovih mojih knjiga. Vrlo rado. Da. Tako da, eto, znači, to je nešto što, mislim, ja inače, to sam dosta rano usvojio, da radiš ljudima ono što bi voleo da ljudi rade tebi. To je dosta pošten savjet. I onda kad se malo zamisliš, znači, to sam, ja sećam se još u osnovnoj školi, pa nešto dođe ti da zadirkuješ, taka su deca, nešto, nismo malo surovo je to, okruženje osnovne škole, pa pomisliš kao, sad bi ja njega zadirkivo, pa da li bi volao da to tebi neko, pa baš i ne bi, pa nemoj onda radiš drugom ako, sad to malo kad bi svako osvestio, bio bi svet dosta bolje mesto. Da li deca taj mehanizam osveste u prirodi? Priroda je, dakle, bio sam nedavno u Bolonji, dakle, posjetio taj najstariji univerzitet u Evropi, zaista je prelepo i sve to. Ali imamo svi starije univerzitete u okruženju. Ja recimo imam šumu Košiljak iza kuće, šuma je još stariji univerzitet. Dakle, priroda, ako se posmatra na pravi način i ako je ne izbegavamo, ako joj se malo prepustimo, ako je posmatramo, je zaista univerzitet. Znači, sve čini mi se što se događa čak i u našim životima, veš posmatrač, poput Nenada Gugla, na primjer, bi mogao da poveže i sa pojavama u prirodi. Zato sam veliki pobornik da se deca vode u prirodu, bez obzira na, razumljivu brigu roditelja da neće da se zakači možda neki krpelj, znači neki ujed da dođe, da dosta problema koje danas osjećamo, uključujući fizičke, socijalne, psihološke, jesu posljedica toga što smo se malo odvojili od prirode. Jeste ovo sve mnogo, znači naravno da si ti sad, ako nisi u prirodi, nego si u nekom, ne znam, resortu, da je tu udobnije, bezbednije, da su tu uslovi savršeni. Ali tajne je gde su uslovi savršeni, tu se ne događa ništa značajno. A ima li radosti tamo gde su uslovi savršeni? Pa verujem da radosti ima, ali kažem nema napretka nekog. A radosti sigurno ima. Ali ne znam koliko će trajati sad. Pošto je sve stalno dostupno. Pa jeste sve stalno dostupno, znači to je sad problem što se taj prag podiže. Znači ti ako sad dobiješ, evo baš u Kristalnoj bajci, ta devojčica dobije jednu figuricu pa je prelepa, pa dobije još jednu, pa dobije. Znači kad ih imaš 1000, nijedna ti ne znači ništa. Znači ništa ti više ne znači ništa. Tamo gde je sve, tamo je ništa. To jeste problem. I tamo gde su savršeni uslovi, ti ćeš se radovati, došao sam, kako je ovde lepo, kako je ovde udobno, kako je ovde sve super.
I onda šta? Šta je sledeće? A ja sam već podigao prag. To je problem. Što se sve postignuto smatra za gotovo i traži se dalje. Pa takvi smo, dakle takvi smo i sad to možeš i da prepoznaš i naravno, pa evo i nas dvojica sad da ovde da ne postoje kamere i da treba tu nešto pričamo ovako, da se malo podružimo, da ima, ne znam, 9 stolica i da su 2 jako udobne i to na njih pismo. Dakle, to je tako, takvi smo. Sad to je bitno to prepoznati, pa nekad namerno uz napor, volju, pamet izmaći ono što možeš da si priuštiš. Ja verujem da je taj napor ljudi ulažu upravo zato što vole vaše zagonetke, vole taj neki nov način pripovedanja, jer kao što ste rekli, nedostaje nam te teretane za mozak. I bit će sve veći nedostatak. Znači, sve će više i nedostajati i onda verujem da će biti i puno više ljudi koji će se time baviti. Drago mi je što sam učestvovao u tom procesu, pa da možda grešim, možda se sve preokrene, možda sve ovo što smo i danas razgovarali se ispostavi kao netačno i u mnogo slučajeva bit će dobro što se ispostavilo kao netačno, ali slutim da se to neće dogoditi. U svakom slučaju namera nam je dobra. To je najvažnije. To nas legitimiše za sve. Bili smo na pravoj strani kad smo se borili. Ako ništa. Prećemo na poslednje Rubikon pitanje. Nakon svega što smo rekli, Rubikon svakako pitanje se i sadrži u tome u našoj nadi da će upravo deca biti ta kočnica, ta mera da ne pređemo taj Rubikon nehumanosti kako me idemo i da sačuvamo divne stvari naše civilizacije. Pa ja mislim da su deca jedina šansa. I zaista to mislim i to sam rekao i više puta i u njih sam zagledam i znači da generacije koje dolaze budu bolje od nas, to je imperativ. Jer ako se to ne dogodi, onda nisam siguran ni da smo zaslužili da opstanemo. Dakle, nije bez razloga i jedna od glavnih rečenica u Novom Zavetu budite kao deca. Očigledno se moramo vratiti na decu da bismo opstali. Ja se potpuno slažem i navijam za to. Uroše, hvala vam puno. Ja sam siguran da će biti još vaših mangi, knjiga, zagonetki o kojima ćemo i kako moći da pričamo u narednom periodu. Unapred se radujem. Hvala što ste pratili još jednu našu emisiju. Zapratite kanal emisije Rubikon i delite naše sadržaje na društvenim mrežama. Ono što je takođe važno, komentarišite. Vašim komentarima nama dajete smernice za dalji rad i upravo svrha svega što mi radimo i jeste da svi zajedno učinimo sve što možemo da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.